Dobroveče svima koji imaju struju. Dobroveče svima koji su uspeli da se probiju do svojih kuća. Hajmo večeras da razgovaramo svi zajedno šta se to desilo protekle nedelje. Šta smo razumeli i šta smo naučili. Šta se to desilo pa je predsjednik Srbije u roku od 4 dana prešao put od prkosnih najava da nema te sile i te ulice koje će ga naterati da povuče zakone i da mogu samo da ga ubiju, do toga da se doseti da možda ima i drugo rešenje i da je možda bolje da on pobedi, a da metaforično ubije i vladu i parlament. Večeras o tome šta smo naučili, Predrag Oštinić, Lokalni front, dobroveče. Dobroveče. Miodrag Aleksić. Miroslav. Miroslav Aleksić, potpredsjednik Narodne stranke, dobroveče. Aleksandar Jovanović Ćuta, ekološki ustanak. Dobroveče. Ja to čekam da počnemo da pričamo, a sad prvo na malu pauzu. E pa, dobroveče još jednom i počinjemo razgovor. I prvo pitanje je za vas, pa šta se desilo? Koja je tačna rečenica koja bi opisala šta se desilo prošle nedelje? Dve ključne reči koje simbolišu svu muku ovog naroda, bunt i bes i nepravdu, su Rio Tinto. Više od godinu dana najveća srpska pamet, akademici, svi građani, čobani, upinju se da objasne narodu kako nam se zlo sprema. Podsjetit ću vas, 10. aprila desetine hiljada ljudi izašlo na ulice ispred Skupštine. Skupili su se naučni radnici, javne ličnosti i svi mi zajedno, sve ekološke organizacije da kažu mrš Rio Tinto sa Drine. Nakon toga 11. septembra blokirali smo most Brankov. Također gomila naroda izašli. Prvi put se vidimo pred javnošću i Kokanovića, i Marijanu iz Nedeljica, i Spranja na ljude, Ljilju iz Spranja, tako da je sve njih koji su nam došli nam kažu kakva ih je muka snašla. Šta se nakon toga dešava? Raspisaše se razne peticije, se potpisaše. Snimiše se spotovi. Usvojiše se ta dva zakona sporna i onda je sve eksplodiralo. Prethodne, pretprošle i one tamo subote pukočir. Razli se narod po ulicama, stade cela Srbija i onda se Vučić doseti da nam ponovo baci kosku i kaže narode ti si u pravu. Nakon toga jedni od glavnih inicijatora i organizatora protesta kreni po meni, odustaše od protesta i rekoše s ovim, sa ispunjenjima od dva zahteva, mi prestajemo s protestima i odustajemo, povlačimo se s ulice. Ja neću da zvučim maliciozni, ne želim nikoga da krivim. Svaka čast Savi Manojloviću i kreni promeni, Aleno Rio Tinto i dalje u Gornjim Nedeljicama. Dobre. Mi naš problem nismo rešili. Dakle, nastavlja se protest, nastavlja se blokade. Juče je 50 gradova mesta izašlo na ulicu. Šta se dalje dešava? Samo na ovoj formulaciji, dakle, da ne ulazimo sad. I prošle nedelje smo pričali o tome i kreni promeni je unapred rekao ovo su naša dva zahteva, kad se ovo završi mi se povlačimo. Ali to je drugi razgovor. Znači, vaša formulacija, kad vas pitam šta se desilo, vi kažete ovo sve što ste napravili, ali kažete predsjednik nam je bacio kosku. Tako je. Ako bi sad pitali svakog pojedinačnog... Zašto je? Evo, ako svaki... Znači, nije pobeda... Nije poraz, nego je koska. Koska. Tako, ostaje stari zakon o eksproprijaciji, ostaje taj nedefinisani zakon na referendumu gde je jednopartijska skupština može da postavi bilo koje pitanje, evo sad ćemo to 16. tu priču, ali kad bi pitali svakog građanina zašto si izašao na ulicu, a nije samo Rio Tinto. Borani će vam reći, truju nas,
Zrenjaninci će vam reći, pa evo sad nemamo vodu 20 godina, evo sad će Linglong vazduh da nam zagadi. Imate na stotine takvih ekoloških katastrofa i nije samo to, nego su tu i školstvo, i zdravstvo, i sav ovaj bes koji se ogleda u poniženju. Ljudi su poniženi. O tome šta su građani rekli, šta će reći, ćemo pričati u nastavku, ali ajte da čujem, je li baš stav Koska, poraz predsednika ili pobjeda građana? Desila se pobjeda naroda. Zapravo desio se narod Vučiću. To je nešto kako bih ja formulisao. I prvi put je on morao da pokaže da pod narodom i pritiskom naroda mora da promeni nešto protiv svoje volje. Zapravo, kada on koji se sve vreme predstavlja kao svemoćni čovjek u ovoj državi koji o svemu odlučuje, u 5 dana promeni stav od toga da neće, osim ako ga ubiju, dozvoliti da se promeni zakon o referendumu, onda kaže da promenit ćemo. To govori o tome da građani i te kako imaju moć u ovoj zemlji ukoliko se dobro organizuju. E sada, šta je bio povod toga? Bili su ova 2 zakona koji ruku na srce nisu ni do sada takvi kakvi su bili smetali Rio Tintu da razvija svoj projekat i vladi Republike Srbije da lobistički se ponaša prema Rio Tintu i podržava sve te njihove realizacije. Ali su ta 2 zakona koje je organizacija Kreni promeni definisala kao cilj bili povod da shvatimo ovo što smo shvatili ove nedelje. I da sada na osnovu toga napravimo ozbiljan plan kako ćemo svi zajedno bez ikakvih podela, bez ikakvog obeležavanja da se dogovorimo kako ćemo dalje. Jer sada je sve u rukama naroda koji je izašao na ulicu. I svi su tu ljudi koji su dali određeni doprinos. I ovi ljudi što sede pored mene u studiju, i Savo Manojlović, i obični građani koji su izašli širom Srbije, svi su izašli zbog bunta i pokazali da se može pobediti. E sada, pitanje je kako? I šta dalje? Dobro. Ali evo mogu da nastavim kasnije. Nije valjda za mene pitanje kako i šta dalje. Ne, bit će i to, ali... Nekako je baš problematičan narativ u koji su nas ubacili. Uvek mi treba da govorimo o onome što su oni odlučili, kako su oni potegli. Govorimo o njihovim odlukama, procenjujemo je li bila strategija ili je bilo povlačenje, pobjeda. To je zapravo samo leži u tome da mi nemamo načelno svi zajednički plan koji bi trebalo da postoji. A taj zajednički plan bi trebalo da napravi upravo ljudi o kojoj ću ta malo pre pomenu pred sam kraj svog izlaganja, a to su ovi objedinjeni koji su se našli na ulici. Nije samo ekologija bila razlog izlaska na ulici, iako je bila neposredan povod u tom trenutku. Tu su se našli. To je neverovatan skup ljudi, gotovo kad bismo ga opisivali, to bi delovalo gotovo poetično. To su ljudi koji su do juče jedni drugima zamerali ideološke razlike, kulturološke ovakve ili onakve, ali su ujedinjeni u tom poniženju koje malo prepomenu smo. Ujedinjeni u tome da više ne mogu da gledaju najgore iz svojih školskih klupa koje su gotovo i zaboravili ili su bili zaista najproblematičniji đaci na najvišim funkcijama. Ne mogu da gledaju ljude kako se bogate preko noći i to iz budžeta. Ne mogu da gledaju kako im kradu doslovno svaku vlast nad ovom državom, uključujući i elementarno ono što čini državu, to su zemlja, voda, vazduh, otimaju im iz ruku i tek tako rasprodaju negde zarad nekih svojih ličnih interesa. To se upravo dešava ovamo ne samo u Jadru, nego u celoj državi praktično. Dobro, ali ako kažete da je u tome da nisu razlozi samo ekologija i da sve ovo što ste nabrali, šta ljudi više ne mogu da trpe i šta više ne mogu da gledaju. Ali kako onda razumete broj koji se juče okupio, koji je neuporedivo manji od onoga prošle subote? Šta je ljude juče ostavilo kod kuće? Svako ima pravo da odustane iz bilo kog razloga od protesta. Pa verujem da ste razmišljali o tome šta je razlog, kao zašto. Zašto? Pre svega, prvi osnovni razlog, ljudi su zbunjeni, jer ljudi su očekivali, znači sve vreme je fokus na Rio Tintu, ljudi su očekivali da nastavimo dalje, da isteramo ono zbog čega smo i pošli u ove proteste, da isteramo Rio Tinto iz Srbije. Imali smo tu energiju,
To je jedan razlog, neko je odustao, neko je nastavio. Dakle, to je prvi razlog, drugi razlog. Po onoj juče lauđi, po onom nevremenu, je izašlo preko 50 mesta, više nego prošle subote. I hoću se zahvalim svim ljudima, pre svega iz malih mesta. Treba imati petlju u malom mestu izaći i blokirati saobraćaj. Lako je kod Sava centra to uraditi. Dakle, pre svega, zahvala, pohvale svima i veliko hvala klincima. Najbitnije od svega po meni u ovim protestima jesu klinci koji nismo videli ovih 30 godina, od 5. oktobra. To su deca, studenti koji su našla motiv da izađu i bilo ih je najviše na svim ovim protestima. Ovo je njihov protest i sve što će se dalje dešavati, pitaćemo njih. Još jednu molbu, ako mogu tebi, Olja, privatno da uputim. 30 godina. Privatno, to ćemo kasnije. Ovo je privatno, ali pred svima. Dobro. Znači, 30 godina. Svi mi u nedelju se skupljamo ispred televizije i gledamo Utisak nedelje. Ti si simbol slobode, slobodne misli i govora. Ja te zato molim da sljedeći put kad se budemo okupljali, zajedno sa Podruku, sa Cecom Bojković, sa Ratkom Ristićem, sa Goranom Markovićem, sa Deskom iz Rakite, budeš tamo sa tim ljudima gde god da se okupljamo. Nedostaješ nam kao voda. Da budeš tamo, to će nam mnogo značiti za dalju borbu i ne samo ti, nego svi ljudi koji osjećaju da treba da budu na tim mestima. Sad je prilika da to završavamo. E, dobro. Ono što se čini da smo naučili ili da smo mogli da razumemo iz analiza koje su stigle do sada, da ono što je bila tajna je ta preciznost zahteva. I sad, koji su onda sledeći zahtevi? Dakle, da li su ovi zahtevi koji smo čuli juče i ovo kad Ćuta govori, mi sad moramo da završimo i da oteramo Rio Tinto, da li je to konkretan zahtev? To je pravo pitanje. Ova dva zakona koje su vraćene u prvobitno stanje neće promeniti tok dalje kretanja Rio Tinta. Dakle, nama treba nešto što će zaustaviti projekat Jadar. I ja ću sada to predložiti kolegama i Ćuti i Peđi i svim drugim ekološkim aktivistima, građanima Srbije, političkim organizacijama, jer ovo je nadpolitičko pitanje, ovo je životno pitanje. Dakle, Vlada Republike Srbije je 2020. godine, tačno 20. februara, usvojila uredbu o utvrđivanju prostornog plana područja posebne namene za realizaciju projekta Jadar. I to je uradila suprotno zakonskoj regulativi, suprotno važećim zakonima iz te oblasti. I mi smo kao Narodna stranka pre dva dana podneli krivičnu prijavu zbog toga protiv Ane Brnabić, protiv Zorane Mihajlović i drugih koji su akteri svega toga. Ali taj prostorni plan, zapravo prostorni plan područja posebne namene, je osnov za sve drugo što se dešava vezano za Rio Tinto. Tu mislim i na lokacijske uslove koje su dobili, tu mislim i na sutradan njihov zahtev za građevinsku dozvolu i sve ostalo. Jedan zahtev jedini oko koga bi svi trebali sada da se dogovorimo jeste da se ova uredba povuče, odnosno da se stavi van snage. Stavljanjem van snage uredbe o utvrđivanju prostornog plana područja posebne namene stavlja se tačka na dalje aktivnosti vezane za konkretan projekat Jadar. To je prvi korak, a drugi korak da neka druga vlast donese zakon o moratorijumu na istraživanje, eksploataciju i preradu litijuma i to je možda nešto na duge staze, ali ovo bi morali sada da uradimo. I to kako? Da se svi dogovorimo, da se svi ujedinimo, da se napravi jedna ozbiljna organizacija svih ljudi, nije bitno ljudi, ljudima nije bitno ko koga poziva na proteste. I ovo što se desilo sad ove nedelje je upravo zato što se dogodila konfuzija. Neki su hoće i dalje da protestuju jer stvar zaista nije završena. Savo s druge strane je imao neku obavezu prema reči koju je dao, pa nije pozivao te ljude. To je sve u redu, jedno i drugo je u redu. Završeno je to, sada trebamo hladne glave svi da sednemo i da napravimo zajednički dogovor, jer se dokazalo da narod može da pobedi, a narod će ovo podržati. Ovaj korak u formalno-pravnom smislu stavlja tačku na dalju realizaciju projekta Jadar. Ako nema prostornog plana koji definiše da tu bude rudnik, da tu bude postrojenja, pa ne može se dalje ni ići u tom smeru. A tužilaštvo treba da ispita pod kojim okolnostima i zašto su
doneli takvu uredbu koja nije u skladu sa pravnim aktima ove zemlje. Je li ovo neki zahtev koji bi mogao da animira ljude? Ne mogu da procenim ovako na prvu. Jedino što stvarno i inače problem sa njima komunicirati kao sa političkim oponentima. Kao da je ova odluka jedna vrsta sprovođenja njihove politike. A u stvari je i sama kompanija sa kojom pregovaraju, a i ljudi koji su pregovarali, vrh korupcije koju mi poznajemo. I onda zapravo ispostavljati nekakav politički zahtev, stavljanje van pravne snage, nekakav dokument ili tako nešto, deluje malo umekšan u odnosu na ono šta bismo mi zapravo tražili. A to je da se suštinski ovdje promeni vlast, zaista suštinski, i da se promeni metoda upravljanja zemljom, da dođe do smenjivosti vlasti i da se zaustavi ovo što je ovaj ambiciozni projekat, kako ga je profesorka Tatjana Paunović sa Filozofskog fakulteta u Nišu pre neki dan nazvala, taj kulturni inženjering. Dakle, da potpuno na jedan krajnje odvratan način unište svaku vrednost u društvu, a da pojmovima daju neka nova značenja na kojima grade neko društvo ovakvih vrednosti. Dakle, gde može korupcijom, gde može ponižavanjem, gde može lažima, gde može na svaki drugi način da se zloupotrebi nešto što svima pripada. Od prava do vazduha, sve. Dobro, ali onda bi ovo bio sad čisti politički zahtev koji nema nikakve veze sa ekologijom i koji je ono što ste rekli prošle nedelje kod Danice Vučenić, ja imam jedan zahtev, zahtev za tužilac, ruke na leđa. Ruke na leđa je možda početni zahtev i zaista je neobično da mi stalno ispostavljamo zahteve na pogrešne adrese. Jer vidite vi da posljednjih nekoliko dana komentarišu šta je predsjednik rekao, da li je narod u pravu. Ko tebe ovlastio ti pričaš ko je u pravu? To može biti tvoj stav. Ali ko je u pravu, govori onaj ko se pravom bavi, dakle pravosuđe. To je, ti o svom stavu možeš pričaš u političkim emisijama, ali ne možeš da donosiš odluke. Dakle, to je protivustavno, protivzakonito. A mi mu još pomažemo ispostavljajući mu nove zahteve, da ovo ili on. Njemu zahtev treba da ispostavi tužilac, mi tužiocu, i da završimo tu priču. Taj tužilac, ako mu treba automobila, imaće ovih automobila koji su blokirali. Ako mu treba bodyguarda, ima sve nas koji smo bili na ovim barikadama i na ovim protestima. Ako mu treba bilo kakva vrsta pomoći, ići ćemo ispred, nećemo ići iza. Ali taj tužilac mora da jedan da krene i da uradi nešto što mu po zakonu pripada. Još samo kad bi ga imali. Imamo. To bi sve bilo lepo kad taj tužilac i svi ostali ne bi bili članovi jedne robovlasničke zajednice iznad koje stoji faraon. Nisu svi. A osim tužilaca, osim njegovih poslanika, osim zakonodavne, izvršne vlasti, ne znam ko nije, to su sve njegovi robovi. Pozivati se na tužilaca, na zakon, da, ali tamo gde zakona ima, države koje postoji, mi to nemamo. Pa onda je glupo ispostavljati političke zahteve. Ima jedna druga stvar. Aleksandar Vučić nije u višu poziciji da ispunjava zahteve. On je sad u poziciji da izvršava. Da izvršava. A sve na osnovu ustava i zakona ove zemlje. A na nama je da ne odustajemo. A slažem se potpuno da imamo kako se rešava pravno, formalno Rio Tinto, da ne bi morali da visimo na ulicama svaki dan. Rešava se upravo ovako i tu se apsolutno svi slažemo. U projektima, prostornim planima republičkim i u prostornom planu grada Loznice stoji. Za potrebe projekta javno implementiran tamo, njega je država usvojila, nekoga je izglasao. Za potrebe tog projekta je neophodno izvršiti relokaciju stanovništva. I svi nam govore, naravno iz vrha vlasti, da ništa nije rešeno, da to nije, ne postoji ništa sve dok se ne pojavi ta famozna procena uticaja koju svi čekamo, a otkud onda srušene kuće u Gornjim Nedeljicama? Otkud taj projekat tu? Otkud u komisiji, to jest u tom telu za implementaciju projekta Jada države, to jest vlade, Zorana Mihajlović, potpredsjednik, zamenik ambasadorke Australije, direktor Svetske banke i mlađani šef kabineta Aleksandra Vučića Kojić. Sve lutkice se naređale. Dakle, oni su u radnoj grupi Vlade Republike Srbije za implementaciju projekta Jadar. Dakle, vrlo je prosto. Ajte mi prvo da imamo šta je ova država preuzela na sebe. Od 2004. godine, od kad se pojavio Rio Tinto da istražuje, sve do danas, šta ste potpisali?
sve dokumente, ugovore, sporazume na sto, na uvid narodu, pa da vidimo šta ste, kakve su naše obaveze. Sve što ste se dogovorili sa Rio Tintom ima oznaku tajnosti, prema tome vidite s njima ko tu kome šta dođe i to je najpametnije i najbezbolnije. Rastalite se vi koji ste se dogovarali za leđa narodu i ostavite te ljude da žive normalno. Nije samo Rio Tinto, litijum i razno razne druge rude koje su napipali sve što je ispod zemlje, sad kreće sisanje. Imate Rekovac, Levač, ima da nabrajem do sutra. Zato jedan zakon, ali nisam siguran nakon izbora, jer pitanje šta će biti sve do izbora, nego predlog zakona, da se odmah složimo oko toga, o zabrani eksploatacije litijuma na čitavoj teritoriji zemlje. A je se to, dakle, to je pitanje koje se postavlja u javnosti, je se to odnosi na Rio Tinto ili se odnosi na bilo koga ko bi kopao litijum? Jednom u Lukavcu kod Valjeva, zatrovani bunari, firma se zove Eurolitium, a nije samo Rio Tinto, ima ih na desetak tih takozvanih. Ja vas samo pitam to, znači zahtev je da nema kopanja litijuma ma koga kopao. Tako je. Je to stav? Tako je. Okay. Tako je. I lepo je što Angela Merkel pokazuje zainteresovanost za naš litijum. Ali ajte vi, gospodo Nemci, i svi vi koji imate litijum, i Česi, imaju ogromne rezerve litijuma. Kad nam budete pokazali kako izgleda rudnik gde se kopa litijum, a da pored toga se vrca med, zuje pčele, da Zlatko Kukanović muze svoje krave i da to ide jedno s drugim, onda možemo eventualno da razgovaramo o eksploataciji litijuma kod nas. Do tada, ono što je zabranjeno kod vas, neće moći ni kod nas. Pa, vlada se zapravo sve vreme ponaša kao lobistička organizacija Rio Tinta. I ne samo Rio Tinta, nego i drugih kompanija, ali pre svega Rio Tinta, on je prvi. Inače, trenutno su izdate istraživanje za 40 lokacija u Srbiji. Preko 11% teritorije Republike Srbije, naše lepe Srbije, poljoprivredne zemlje, čiste zemlje, neko ima ideju da napravi od nas rudarsko okno. Nismo mi ni Kanada, ni Australija, ni Rusija, ni Kina. I imamo šta drugo da radimo na ovoj našoj zemlji, a ne da budemo nečija kolonija. Ne postoji primer u svetu gde jedna država koja ima razvijeno rudarstvo je razvijena, pa iako su u pitanju dijamanti. A imamo primjeri kod nas već u Boru, tamo je tek posebna katastrofa, tamo se vadi zlato i bakar. I problem je ozbiljan. Šta je namjer ovih ljudi koji danas upravljaju Srbijom? Očigledno nije da zaštite interese Srbije, nacionalne interese Srbije, njenih građana i da osiguraju njenu budućnost. Ovdje se radi o potpuno nekim drugim namjerama koje su apsolutno u vezi sa korupcijom, sa njihovim interesima, možda i sa nekim ucjenama. I sada ova radna grupa koju je pomenuo Sonja Jovanović, broj 28 članova, formirala je Vlada Republike Srbije. Tu nisu samo ovi ljudi koji su politički bitni i važni. Tu su i predstavnici Srbija šuma, Srbija gasa, Puteva Srbije, Železnice i tako dalje. Svih javnih preduzeća. Šta nam to dokazuje? Oni treba zapravo da budu servis Rio Tintu i gospođi Vesni Prodanović, koja je direktorka firme Rio Sava, koja je također u toj radnoj grupi. Zamislite sad, država je napravila zajedničku radnu grupu sa Rio Tintom, dakle i oni treba da što efikasnije i što brže završe sve što treba da se krene sa otvaranjem rudnika i eksploatacijom. To oni hoće da rade. A narod je poslao poruku da je moguće da se to zaustavi. Ja mislim da tu nećemo stati. Će se umilostivi i konačno gospođa Prodanović da dođe jednom kod vas u emisiju. Da nam objasni kako je to dobro za nas da se mi selimo odavde sa svojim strateškim partnerima Vučićem i Brnabić. Sve što mi treba da uradimo jeste se selimo sa naše zemlje da bi nama bilo bolje, a da oni sise u naš litijum i sebi trpaju milijarde. I nije samo Rio Tinto. Tu su i Kinezi. Evo u Homolju šta se sprema. Haos gore. Znači, mi nismo svesni šta su se oni sve dogovorili i kakva se ekokalipsa, apokalipsa ovdje sprema. Tražimo da nam se sve stavi javno na uvid, da vidimo šta ste se bre dogovorili. To je sve što tražimo da bi znali kako da se ophodimo prema tome. Sad smo pokazali šta smo spremni sve da uradimo, mi ćemo nastaviti, nećemo odustati. A šta znači nastavit ćemo, nećemo odustati? Ovako, prva sljedeća tačka okupljanja je Loznica. Dakle, Skupština grada Loznice treba da odlučuje između ostalog i o budžetu, a između ostalog i onome što su tražili Lozničani koji su potpisali 5000 njihovih potpisa, stoji da se raspravlja o projektu Jadar.
Prošli put kad je trebalo za zaključali su se. Isto koji pop što je zaključao crkvu. Zamislite, pop zaključa crkvu, a opština, država zaključa opštinu, a narod šta treba da radi? Naravno na ulicu. Dakle, to je prva sledeća tačka okupljanja. Svi za Loznicu, kad budu sazvali tu sednicu, može lako da se desi da je ne sazovu i da se proglasi prinudna uprava, da se sprovede privredna uprava u gradu Loznici i da čekaju izbore. A postoji 5000 potpisa. Dakle, svi za Loznicu, to je prva sledeća tačka okupljanja. Nakon toga šta radimo? Svi nas pitaju šta radite sledeće subote i tako dalje. Ovo nije stvar jednog pokreta, jednog pojedinca, nego svih ovih organizacija koji su sad zajednički dogovorili kako mi dalje šta radimo. Dakle, mi ćemo se skupiti i dogovoriti kakvi su nam dalje potezi, blokade, naravno. I vidimo se, Olja, na blokadne. Samo da vidimo ovako, jer sam ja sad dobro razumela, da li ste vi najavili neko novo zajedništvo i kad kažete svi da se dogovore, ko da se dogovori? Svi. Svi, evo. Zapamtite dobro, svi mi ovde. Svi vi ovde. Svi mi ovde. Zaboravimo na stranački bilo kakve druge. Tako. Svi zajedno sa sve Savom Manojlovićem. Sa svim ljudima, sa klinicima koji su bili srednjoškolcima, sa profesorima Ristićem, sa dekanima, sa svim živim ljudima, s Cecom Bojković. Da, da, svi. I to jedino tako može. Ako smo svi zajedno, može da uspe. Tu kuda smo pošli, a to je da skinemo najvećeg zagađivača, da sklonimo uzrok najvećeg zagađivača ove zemlje, a to je predsednik ove zemlje, Zorana Mihajlović, Brnabić i ovi nesnošljivi. To možemo uraditi samo zajedno, ali ako se fokusiramo ne na to, nego da se zaštitimo, da proteramo Rio Tinto. Kako se to radi? Evo, Aleksić je sad rekao, Voštinić, mi to znamo, kako se pravno formu. Ajmo konačno, bre, da sedemo se, dogovorimo nešto svi zajedno. To znači, vi prestajete da pričate, da kritikujete opoziciju, to znači, vi prestajete da govorite o Ćuti i da sumnjate u njegove namere. Jel to znači to? Apsolutno, da vam kažem nešto. Pravo da vam kažem, oprostite. Ajde, dajte. Pravo da vam kažem, na protestima jedino ne volim da vidim organizatore ove najjeftinije redove BIA i policije. To jedino ne želim da vidim. A sve ove ostale organizacije su nam bliski i dobrodošle. Istovremeno, ni na koji način ne bih da mi svojatamo ekološkim organizacijama stručnost nad temom kojom se bave. Pa sad svako od nas izađe i odmah zna sve o Rio Tintu, sve o ugovorima, sve. Mi ne znamo ni jedan ugovor, ne znamo ni ugovor ni sa Al Dahrom, ni za aerodrom, ne znamo ni jedan ugovor, sve je pod tajnama. Dakle, divan izraz za ovu vladu da je korporativna vlada, dakle da je ovo, pretvorili su državu u korporativnu državu koja sad eto komunicira sa kompanijama po svetu, sklapa ovakve, ne ni malo sumnjive, nego naprotiv, vrlo nesumnjivo zločinačke ugovore u kojima se tali mnogo ljudi, nisu oni sami, neće to ni lako pasti, da se razumemo. Evo, to je moje pitanje, recimo čak i da hoće. Malo je naivno očekivati. Jel mogu oni to da urade? Pa ne bez žrtava, ne znam kakve vrste žrtava će morati da podnesu onog dana kada se to bude desilo. Znate kako, u tim nekim nižim strukturama upravljačkim, u izvršnim funkcijama, stalno se to već godinama imamo priliku da gledamo, smenjuju se ljudi i kao, slušaj ti ovu vlast, recimo to policija, tužilac, slušaj ti ovu vlast, smenit će se druga, ti ćeš izgubiti te beneficije, ali dogod su oni na vlasti, ti nosiš beneficije. Mi izlazimo sa doslovnim obećanjem. Ne, nećete samo izgubiti beneficije, bit ćete pozvani na odgovornost za činjenje i nečinjenje i za sve s čime ste kršili službenu dužnost i nećete ni ostati to što ste pomislili. A oni ljudi koji čame po institucijama i inim ustanovama u Srbiji koji znaju svoj posao, da budu pozvani i da i mi garantujemo i bezbednost i zaštitu kada se budu bavili onim zašto su pozvani i zašto su se među ostalog obrazovali. A o kom sad vremenu vi govorite? Sad, jedino da budemo neki ili proroci ili lažni obećavači. Lako je biti obećavač na televiziji koji ujutru u 7 izjavi da neće ni po cenu smrti, a onda ga premeri istraživačka agencija i u 3:30 kaže nešto drugo, zato što ima 100.000 evra mesečno koje može da baci na agenciju da proveri šta je izjavio. Mi se bavimo realnim ljudima, zastupamo stvarne ljude u stvarnom svetu, slušamo njih, njihove zahteve, osluškujemo kao što dolaze sa ili Stare planine ili iz Jadra, Kraljeva, Loznice, bilo dakle, Bečeja, dakle, slušamo te ljude i onda iznosimo njihov zahtev, a ne slušamo istraživanje. Oni upravljaju istraživanjem, dakle, korporativna kultura
u jednom najgore mogućem smislu zatrovane države? Pre 4 godine kad smo napali reke Stare planine, kad smo se prvi put skupili, bilo nas je malo, ja sam znao da smo i naše reke već odbranili. I poruka i za Marijanu, i za Nedeljice, i za sve te ljude tamo, i za celu Srbiju, ništa se ne sekirajte, mi smo Rio Tinto već oterali. I to je pristup. Što se Aleksandra Vučića tiče, ja se ponašam kao da njega više nema na vlasti. Mi tako treba da se ponašamo. Samo treba da znamo šta radimo posle toga. Da nam se više ne desi ono što se desilo posle 5. oktobra. Da nam posle 12 godina se ponovo pojavi za šefa države, za predsednika vlade, bivši potpredsednik Srpske radikalne stranke Aleksandar Vučić. Za to nije kriv on. Za to smo krivi svi mi zajedno. Kako smo uspjeli da nam se to desi? Da nam se to više nikad ne dogodi. I samo zajedno. Nema nikakve potrebe. Od mene nećete čuti ni jednu lošu reč o opoziciji. Više. Ne više. Nisam nikad ni govorio. Jeste. Nisam. Nemojte da vam navodim. Ok, ajde, sad ćemo. Okay. Možemo i to, ali nema nikakve potrebe. Evo, tu je Aleksić, tu je Voštinić, tu su ljudi. Da ubacimo samo tu rečenicu. Neću više nikad ništa. Da, neću više nikad. Okay. Samo to, tu ćemo temu da ostavimo za ne... Ad acta, nema nikakvog razloga. Ljudi, ovo gde smo pošli, moramo samo teramo svi zajedno. I uvek će se naći neko, a zašto vi nećete u jednu kolonu, zašto vi nećete u 5 kolona, dajte da ostavimo to, nama je neman pred vratima. Dajte da se koncentrišemo, da sačuvamo to što nam je ostalo jedino, to su voda, vazduh i zemlja, pa ćemo lako posle mi da rešavamo stvari. Apsolutno sam saglasan, dakle... Nema podela na ovoj temi i ono što je u ove 2 nedelje takođe moglo da se vidi je početak pada Aleksandra Vučića. Ovo se nije dogodilo njemu nikada za ovih 10 godina. On nema odgovor na jedinstvo naroda, naroda kojega ne podržava, njih je većina danas u Srbiji. Na to odgovora nema. Svi ovi problemi, i Rio Tinto, i Krivelj, i Homolje, i Smederevo, i tako dalje. Da ne govorimo o ekonomskim problemima i drugim stvarima s kojima se suočavamo, korupcijom, kriminalom, mafijom, institucijama, će nestati onda kad oni ne budu bili više na vlasti. Jer ti ljudi 10 godina upravljaju Srbijom. Šta više se može očekivati od njih? Sve najgore smo već videli. Rešenje problema je da oni više ne budu na vlasti. Kako ćemo to uspeti? Pa tako što ćemo se ujediniti barem oko ovih tema oko kojih nema nikakvih podela. Nema ideologije, nema razlika u organizacijama, da li je politička partija, ekološka organizacija i tako dalje. Naravno, ekolozi treba da vode temu koja se tiče ekologije. Mi smo tu da pružimo podršku bilo koje vrste, sa našom organizacijom, sa ljudima. I ja verujem da sa takvim jednim ozbiljnim dogovorom, sa jasnim zahtevima koje ćemo formulisati svi zajedno, planom, vrlo je važno imati plan i kad se organizuju protesti. Evo, juče smo videli šta se događalo, da oni imaju ljude koji su provokatori, koji ubacaju da izazovu incidente, da to snime, da bi na Pinku ili njihovim medijima slali nekakve poruke. Mora da se obezbede redari, mora da se znaju tačne i precizne maršrute kuda se kreće, u kojim gradovima ko koordinira, i mi to sad svi zajedno možemo. Narod to od nas očekuje. I imamo priliku da sve to odradimo na vreme i da se pripremimo za izbore koji nam dolaze 3. aprila, a posle toga će opet narod odlučivati. Ali je sad važno da se u ovom momentu spreči ova opasnost. Najveća opasnost koja se nadvila nad Srbijom je Rio Tinto. I to je samo početak otvaranja Pandorine kutije vezano za rudarstvo i pretvaranje cele Srbije u rudarsko ogno. Ako je ovo stav i ako je u pravu Aleksić kad kaže da nema odgovora na jedinstvo. I na plan. I na plan. Da, na plan. Ljudi koji autoritarno postavljaju stvari inače u životu, jedino na šta ne mogu da odgovore je strategija. Jer su oni stalno u postavci sobstvene strategije. I znaju kako će sa da, kako će ne. Dakle, vrlo binarno razmišljaju. Ako je narod odgovorio da, ako je odgovorio ne, onda se prilagođavaju tom i tako. Ali kada imaju strategiju naspram sebe, tu se vrlo teško snalaze. Zapravo to čak nije ni moguće, jer onda ne upravljaju situacijom. To se u ovom slučaju baš pokazalo sa ovim protestima, da kada postoji strategija i odlučnost u sprovođenju strategije, tu se baš teško se snalazi svaki autoritarni režim, nije ni ovaj neki posebeni
izuzetak. To što pominjemo sada neku vrstu jedinstva, mi smo, čak ne znam da li ste to propratili, mi smo napravili prvi put platformu koja bi trebalo da pomogne svim ljudima kada budu izlazili na izbore, ali tako što više nećemo o tim izbornim uslovima razgovarati sa nenadležnim institucijama. Ni sa Dačićem, ni sa Vučićem, ni sa nekim ljudima koji dolaze iz inostranstva, nego sa onima koji ovde žive, koji sprovode zakon o zaštiti uzbunjivača, odnosno uzbunjivanju, sa poverenikom za zaštitu informacije od javnog značaja i podataka o ličnosti, sa zaštitnikom građana i onima koji štite inače, dakle, zakon krivice i prekršaje iz oblasti izbornog prava. Dakle, to možemo zaista da uradimo na nivou čitave države. Dakle, govorite o platformi koju ste najavili, da, koja se zove Budi front i koja podrazumeva da ćete naći u svim gradovima Srbije po 50 ili po ne znam koliko ljudi. Da. Nećete verovati... Koliko vam se ljudi javilo od ponedeljka kad ste to saopštili? Bravo, 410 za jednu noć. 410. Neverovatno dirljivih poruka je čak bilo. Bilo je gospođa jedna iz Subotice koja ima 65 godina i rekla je, ničega se ne bojim, samo mi recite šta da radim. Bukvalno. A šta ste rekli, šta da radi? Da proprati uputstvo. Ne, pošto sad ponašamo svi da znamo šta je, odlično. Šta da radi. Ona će prvo dobiti uputstvo šta su sve, na kojim mestima sve treba da se obrati u lokalnoj sredini, kako se krše izborni zakoni, kako se zloupotrebljava, dakle, klijentelistički i slični odnosi sa biračkim telom. Ajmo da pojednostavimo. Ajde, recimo imamo čoveka koji skuplja one kapilarne glasove da bi opstao na poslu ili dobio unapređenje na funkciji. Mi ćemo mu dati, kad nam se požali, a već sam par njih žalilo, ali ne smeju da kažu imena i prezimena. A već su vam dolazili? Više puta. Dobro. Mislim, nedavno baš, pre 2-3 dana. Mi ćemo mu dati osobu iz te ustanove ili firme u kojoj je zaposlen, javnom preduzeću, u kojoj je zaposlen, osobu koja je po zakonu zadužena za sprovođenje zakona o uzbunjivanju, da joj se javi. A onda, znate, kad nekom kažete imenom i prezimenom, taj u toj Telekomu, Pošti, EPS-u, taj je zadužen za sprovođenje zakona o uzbunjivanju. Dakle, njega na sud, ukoliko ovaj čovjek ili ova žena ne bude zaštićena, kada mu insistiraju na tih 15 kapilarnih glasova da bi ostao na PP poslovima. Dakle, to do tada. A onda, kad budu sami izbori došli, onda ćemo štititi, ako treba i fizički, od zloupotreba koje se dešavaju na licu mesta. Bugarski vozovi, zloupotreba biračkih spiskova, kopije, crni džipovi. Nemaju oni toliko džipova koliko smo mi poruka dobili za jednu noć. Nemaju toliko čak ni hrabrih ljudi. Mi nećemo da plaćamo te ljude. Prosto to je nenatplativo sa Naprednom strankom. Ali ćemo računati na ovaj entuzijazam, jer su ljudi stvarno nemaju gde, neće više nazad, oni će iza njega glasati, glasat će za sve ljudi. Jedna baš iz Užica, gospođa pre neki dan kaže, ja bukvalno nisam toliko ni za jednu partiju koliko sam protiv ovih i zbog toga mi je važno da učestvujem u ovome, hoću da sve radim. Ima inače više žena. Više žena se prijavilo, što je dobro da konačno prestane poniženje. Pa konačno da prestane i ono poniženje koje oni stalno priređuju kad hoće da ponize ljude koji protestuju ispred predsjedništva ovde. Onda kaže, poslaćemo žene. Čime ne ponižavaju samo ljude koji protestuju, kao oni su nedostojni takve neke borbe, nego pre svega ponižavaju žene koje angažuju, kao sad, eto, mogu i one to da vam završe. Jesmo u Kraljevu juče videli takođe da su postali neke žene iz elektrodistribucije. Da, u prethodne subote su postali žene koje su zapravo uslovljene tim nezgodnim PP poslovima ili tako nekim opstancima na poslu. To kad govorite PP poslovi, to su privremeni poslovi koji su uslovljeni ovim stranačkim aktivnostima. Dakle, dogod ste u tome i očekujete nešto, država s ucenjenim zapravo u tom poslu. I meni je bilo neobično da vidim sa koliko ostrašćenosti, koliko je njima značajan taj posao, koliko im je značajno tih 30-40, ne znam, tačno hiljada, da one bukvalno uđu u grotlo razgnevljenih ljudi da se onako ponašaju. Znači, to je doprinos lokalnog fronta da se stigne do izbora i da... Šta ćete vi da radite? Dakle, najavili ste da će do kraja meseca, da bi trebalo do kraja meseca da se objave imena zajedničkog predsjedničkog kandidata i nosioca liste za beogradske izbore. To je za dve nedelje. Pa ima još do nove godine. Jel imate kandidate? Radi se na tome intenzivno. Dakle, udružena opozicija Srbije koja se okupila oko
stranke Slobode i pravde, Demokratske narodne stranke i drugih organizacija i naravno druge koje će se još pridružiti. Ja očekujem i Skupštinu Slobodne Srbije, očekujem i mnogo veliki broj ljudi koji su nestranačke ličnosti i upravo ovakvi ljudi o kojima večeras govorimo, koji žele da svojim aktivizmom daju doprinos i pošalju poruku građanima da se probude iz apatije i da smenimo ovu vlast. Radimo na tome intenzivno i verujem da ćemo do kraja ove godine imati precizan plan. Ali ono, plan, mislim, imat ćemo imena, to sam htio reći. Ali ovo što je vezano za ovu temu o kojoj govorimo, najvažnija uloga političkih partija je što ona ima organizaciju u cijeloj Srbiji. Dakle, Narodna stranka ima 120 odbora u Srbiji. Tu su sve neki ljudi koji su spremni u pola dana, u pola noći da se priključe bilo kojoj akciji. Isto to i druge naše stranke koji su partneri, koje podržavaju ovu našu borbu i koje čak možda nisu u našem savezu, ali su isto opozicija protiv ovog režima. Dakle, vrlo je važna ta stranačka partijska infrastruktura koja je spremna da izađe i da podrži svaku akciju, svaki aktivizam i da učestvuje u organizaciji na bilo koji način. Ne da na bilo koji način sad neko, ja ili bilo ko drugi, sad ima bilo kakvu ambiciju da preuzme nekakav protest, tamo posla. Dakle, tu smo, ovo je pitanje koje nadilazi, rekao sam malo pre, ideologiju, političke ambicije, partije, programe i tako dalje. Ovo je pitanje života, pitanje opstanka, budućnosti, odgovornosti koju mi imamo prema budućim generacijama. I mi smo tu da budemo podrška ovim organizacijama u svakom smislu. Mm-hmm. Koliko još ima do pauze? Ima. Pre nego što odemo na grudvanje. Ima. Prvo, policiji zahtev i upozorenje da prestane maltretira ljude po Srbiji. Svaki dan stiže na desetine poziva od strane građana da im policija dolazi na vrata. Stižu im prekršajne prijave, krivične prijave. Ako platiš za u roku od 8 dana imaš 50% popusta, što znači da je to 5000 i tako dalje. Akcija. Akcija, i na akciji. Ono, ako platite to što ste izašli na proteste i tako dalje, se prekine s tim. A to će samo da poveća ovu energiju bunta. To oni znaju i ne znam zašto to radi, ali to je njihov problem. Što se tiče konkretnih rešenja, kad je u pitanju zaštita građana, dakle, pretpostavljam da vi imate svoje advokate i vi, i svi mi imamo svoje brojeve telefona na našim stranicama, se obrate ljudi za pravnu pomoć, savjet je da se ne plaćaju te kazne. Da ljudi ne plaćaju te kazne. Je li ovo odgovoran savjet? Evo, ja ovo moram odmah da pitam. Ali je to odgovoran? Ja vam prenosim ono što su naši advokati savjetovali ljudima. Dakle, to ne govorim ja, to govori ljudi koji su pravnici. Samo uslovno, da ih zaštitimo sada, da ne bude i savjet našeg advokata, jeste da se ne plaćaju kazne. Ali ne da se ignoriše ono što ste dobili kući, nego da predate jednom od punomoćnika koji je preuzeo, koji bi preuzeo, vodi dalje taj pravni slučaj. Dakle, ne kao ono, nemojte da plaćate struju, pa posle toga vam uzmu kuću zbog toga. Ne ignorišite kada dobijete nalog za uplatu, odnosno za prekršajni nalog. Obratite se jednom od naših advokata. Naš advokat pro bono zastupa sve takve slučajeve. On nosi sudi za prekršaje, a onda kada ode tamo, po svim zakonima, njemu pripada sav dokazni materijal, jednako kao i onome koje je podneo prekršajni nalog. Dakle, naš advokat će imati i fotografije i onoga koje je načinio, ime onoga koje je načinio fotografiju i snimke i sve ono što su oni onako neprisustvujući zabeležili na protestima. Dakle, ja to govorim iz petogodišnjeg iskustva, pošto sam stalno po sudovima, svake nedelje odlazim po sudovima, dakle, da se građani ništa ne brinu, nek se jave s advokatima, ima mnogo sad advokata koji pro bono zastupaju građane, dobit će sve dalje instrukcije, da ja sad ne ulazim dublje u to. Što se policije tiče, da prekine, da se ponaša tako kako se ponaša. Da prekine, da dolazi ljudima na vrata. Što to već čujem. Ima jedna druga zanimljiva stvar. Po istraživanjima Demostata, 14% glasača SNS-a podržava proteste. I to ono što muči Aleksandra Vučića. Ja sad mogu zamisliti kakva je panika ne kod njega, nego kod njegovih tih prvih saradnika, a kad se spustimo niže na lokal, pa tu je već počela priprema za opšte napuštanje broda koji tone. I zapravo Srba svi da znaju da niko nije protiv tih žena, da pobesnjela u nasrću i tako dalje, brane. Šta oni brane? Oni brane svoju platu od 300 evra. Oni brane tih 300 evra da bi mogli nahrane svoju porodicu. Zato su oni besni. Oni su uplašeni za svoju egzistenciju. Od tuda puni autobusi i pune arene. Ajde se prekine više s tim.
Dakle, zato sa svima njima treba razgovarati. No, nismo mi nikakvi neprijatelji njihovi. To su ljudi kojima srećemo svaki dan. I kad sednete sa njima da razgovarate, pa ne razgovarate kao sa članima SNS-a, nego svojim komšijama, seljacima iz raznih sela, iz Rakite i tako dalje. Kome je bitnija partija, najmnogobrojnija partija u Evropi Aleksandra Vučića od vode i svoje zemlje? Pa naravno je bitna voda i taj predsjednik mesne zajednice u Gornjim Nedeljicama. Pa taj član SNS-a. Šta njega briga za Aleksandra Vučića i njegovu SNS-a politiku? On čuva svoju zemlju, hoće da nastavi tamo da živi. Zato su u problemu velikom oni, a na nama je da se mi dogovorimo oko osnovnih stvari, šta mi dalje radimo i nema nikako, sve će biti u redu. Da se dogovorimo šta radimo dalje kad su u pitanju protesti, kad su u pitanju pravne formulacije i načini kako se proteruje Rio Tinto iz prostornih planova, to valjda možemo se dogovoriti. Tako je, mi imamo naš pravni savjet i oko ovih prijava, naravno je na raspolaganju, objavili smo to već, ali i oko svih ovih drugih pravnih stvari i formulacije tog zahteva, to možemo da sve napravimo, ali ovim ljudima o kojima sada govore, sa njima treba raditi i razgovarati, ja se tu slažem apsolutno. Ti ljudi su hipnotisani zbog medijske situacije pre svega, ali polako se bude, ta energija se budi. U ovom momentu, pitanje svih pitanja je ovo što se dešava sa Rio Tintom. Dakle, ostale teme kojima pokušava predsjednik da ih sada okupira, ne znam, putevima, ovima, to više ne dolazi do ljudi. Završena je ta priča. Imao si 10 godina da se baviš time. Šta ste uradili za 10 godina? Pa uradili ste to da rasprodajete poljoprivredno zemljište, prodali ste PKB, pa ste dali strancima aerodrom, pa ste, ne znam, dali tamo Kinezima da rade šta god hoće, da naprave kinesku četvrt na teritoriji Bora. Nacionalni resursi, zlato, bakar, evo sada litijum, država to baca. Ostale zemlje koje se domaćinski ponašaju znaju kako se time raspolaže, ostavljaju se to i nešto trećim generacijama. A ovi sve rasprodaju, ponašaju se kao narkoman koji je u krizi i koji za posljednju dozu je spreman da rasproda sve, nije bitna cena. Ostala još voda. Možda će i vodu morati da prodaju jednog dana ako oni ostanu. I zato je mnogo važno da se sa ljudima razgovara, zato je važno da smo na ulici, jer samo na ulici možemo doprati do ovih ljudi, da li je tih 14% ili 24%, koliko god, koji će biti spremni da saslušaju, da vide šta se dešava u Srbiji, da promenimo ovu vlast. To je rešenje svih problema, u stvari promena ove vlasti. Nažalost, nije ostala ni voda. To je veliki problem, veliki procenat nalazišta zdrave pijaće vode u Srbiji je već u korporativnim rukama. Coca-Colina, na primjer, vlasina vodoizvorišta data na 80 godina Coca-Coliva. Čija je ovo zemlja? Čije? Da nije možda kineski vazduh u Smederevu i Boru? Ili je možda Coca-Colina voda na vlasini? Ili su možda Srbija šume, naše šume, vlasništvo VD direktora Igora Braunovića, dugogodišnjeg VD direktora, koji je jedan od ovih na ovom spisku te, kako se zove, grupe za implementaciju vlade za Rio Tinto. Takvi ljudi ne smiju da budu na tim mestima. Samo pre nego što odemo na pauzu, samo vas kratko pitam. Šta je vaš utisak? Da li će doći do referenduma o Rio Tintu? Da li će se to uopšte desiti? Narod to ne smije da dozvoli. Narod treba da ima jasan i precizan zahtev. Nema kakav referendum. U kojim političkim uslovima i okolnostima da govorimo o referendumu. Dakle, on sve što radi, radi kao lobista Rio Tinta. Da li je radna grupa, da li je uredba o prostornom planu, da li je zakon koji su usvojili 2015. o rudarstvu i geološkim istraživanjima, koji je zapravo doveo državu u problematičnu situaciju. Da li ste vi na isti način eksplicitni kao i Ćuta kad se postoji to pitanje da li ste vi protiv iskopavanja i rudarenja bilo koje firme ili samo... Apsolutno, apsolutno. Znači tu nema nikakve dileme. Ja ću vam reći, Narodna stranka je, izvinjam se, dakle, i formalno i pravno i suštinski kako god hoćete. Mi smo u junu mesecu na predsjedništvu stranke doneli odluku da je stranka apsolutno protiv istraživanja, eksploatacije i prerade rude litijuma, Rio Tinta na prvom mestu, ali generalno
protiv ovoga što se danas dešava i što su namjerno... Dobro, pošto vidim da je to ono što se postavlja kao aha, vi radite u stvari za zapadne firme i hoćete da izbacite Rio Tinto, a ovamo da ubacite... Koščica. Mada treba imati... Izvini. Prosti, manite. Treba imati na umu, nedavno sam slušao jednu naučnicu sa naše fakulteta ovde koja kaže nemojte govoriti protiv litijuma u načelu. Mi moramo imati odnos prema tome šta je budućnost, mi nemamo još uvijek odgovor na to šta će biti baterije i ovo ono. Ali način na koji se eksploatiše sada ne dozvoljava nikakve šanse da to bude čisto. A kada to rade najkorumpiraniji ljudi, onda to unapred već osuđeno na trovanje ovih dimenzija. Dakle, ne možemo tek tako na blanko osuditi neku ideju, evo, litijumske baterije nosimo u džepovima, da se razumemo, ako smo skroz protiv litijuma, ali ovakav način eksploatacije, odnosno eksploatacije uopšte je stvarno problematičan. Mi već nosimo nečiju nesreću u džepu. Već je nosimo. I ne možemo sada da se oholo ponašamo prema ostatku sveta. Ne može ovde, ali tamo negde može. Ne može nigde. Ili ćemo tako biti odgovorni prema društvu i planeti i reći isto to i za ovu istu zemlju. Okay. Što se referenduma tiče, to je bilo pitanje. Referendum se već desio prošle subote, to jest pretprošle subote. Dakle, narod jasno rekao šta misli o Rio Tintu i neko je divno to napisao. Ono što su za Mila bile litije, to je za Aleksandra Vučića litijum. On će se okliznuti na Rio Tintu, ne bude li poštovao volju naroda. Pa se ne vjerujem, to ste vi rekli. Bojan Pajtić je to. Bojan Pajtić, da. Bojan Pajtić, ok. A o referendumu ovom 16. januara pričamo u drugom delu. I evo nas na predlozima za najjače utice protekle nedelje. Na mestu broj 1 predlog koji čini se veoma lepo može da ilustruje kako izgleda strategija vlasti u pokušaju da uguši i smiri narodno nezadovoljstvo. Predlog broj 1. Možemo sada... E, pa hajmo da vidimo šta se još desilo u protekle nedelje i čiji su svi glasovi zapravo doprli ovog puta do predsjednika. Dakle, glumci i umetnici koji su prošle nedelje prvo otišli u Gornje Nedeljice, ali to nije bilo sve. Hajmo da vidimo kako je iznenada mnogo tog sveta koje je odlučilo da kaže ne. Predlog broj 2. Ja sam producent filma Gorana Markovića. Ja ću vam reći, ja nisam hteo da izlazim time u javnost. Mene su zvali, mene je lično zvala Jelena Trivan i pitala mi jesi li odustao. Ideja je bila da ja odustanem od filma Gorana Markovića i da onda taj konkurs prođe. Uz obrazloženje producent je odustao i dobio sam preko nekih kurira razne primamljive ponude. I rekao sam ne, nisam odustao i neću nikad odustati. Znači, ovo je istina. Ja ne mogu to, ne snimam razgovore telefonske, ne mogu to da dokazujem, ali mogu da potvrdim zato što je sigurno istina. I znači, ne mogu ti pritisci uroditi plodom, samo kažemo ne. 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 Ne učestvujem u nečasnim radnjama. Ne. Reditelj Janko Baljak saopštio je juče da podnosi ostavku na sva mesta u telima gde je angažovan kao profesor Fakulteta dramskih umetnosti nakon, kako je rekao, neverovatne vesti da je Suzanu Vasiljević, medijsku savjetnicu Aleksandra Vučića, vlada Srbije postavila na mesto članice Saveta Fakulteta dramskih umetnosti. Ono što je meni jako bitno da poručim svakom svom kolegi na bilo kom mestu, univerzitetu, pošto smo mi primeri našim studentima kao ljudi koji im predaju, jeste da se zapitaju za godinu, dve, možda čak i manje, da li će moći da pogledaju svojim studentima u oči, da li će svoje deci moći da pogledaju u oči i da odgovore na ono pitanje koje mene ključno, ja parafraziram naslov jednog filma, a to je šta si radio u ratu tata.
Ja mislim da je odlično što je Janko Baljak to uradio, ja jako poštujem Baljka i mislim da je to dobro, jednostavno zato što je, mora neko da napravi takvu vrstu protesta, ili upravo zbog toga da bi svi mi počeli da razmišljamo o tome šta se zapravo dešava, a s druge strane jako mi je drago što ja nisam dao ostavku u savjetu, zato što mislim da je suština cele priče borba. Stigli smo do srede. Hajmo da vidimo kako je izgledao brukanje tokom tog dana, sve do 6 popodne, dok ni premijerka, ni poslanici u parlamentu očigledno nisu bili obavešteni šta je predsjednik smislio, predlog broj 3. Ja mislim da je zelena agenda, da je želja za zdravom životnom sredinom. Pre svega, stvarno prelepa i humana ideja. I meni je neverovatno, da vam kažem, meni je neverovatno da neko ko se bori za bolje čovečanstvo, na kraju krajeva, samim tim što se bori za zaštitu životne sredine, jednoj baki kaže ne seri baba. Čujem sad i ponovo da su moji sugrađani iz Požarevca uznemireni. Kažu zatvorit će nam rudnike. To hoće Đilas i Šolak. To hoće i Savo Manojlović. Zatvorit će nam rudnike, zatvorit će termoelektrane. Šta ćemo mi da radimo? Ja samo mogu da im poručim. Ako je to cilj njihovih protesta i barikada, ja ću biti sa mojim školskim drugovima. Rudare i Kolubare i Kostolca traže od predsjednika Srbije Aleksandra Vučića pismene garancije da će ih sačuvati od neprijatelja u zemlji i inostranstvu koji žele da zatvore rudnike i otmu koru hleba njihovoj deci ili će krenuti pešice u marš na Beograd, naveo je u pisanoj izjavi VD generalnog direktora Elektroprivrede Srbije Milorad Grčić. I baš u vreme kada je Aleksandar Vučić upregnuo sve svoje kapacitete i kapacitete ove zemlje koje ima, da to maksimalno iskoristimo, kada postajemo šampioni u mnogim oblastima društvenog života, dolazi do formiranja te jedne takozvane transverzale između stranih centara moći, oligarha, ljudi koji su se ovde napljačkali, učestvovali u pljačkaškim privatizacijama u periodu od 2000. do 2012. godine, i nekih ljudi, kvazi političara, koji bi valjda ponovo da nas neko bombarduje i ponovo da vide nas ovde odavde kako valjda bombardovani bežimo, kao što je to radio ovaj mučenik Gadafi pre 9 godina u svom rodnom gradu. Ja moram njima, kao predsjednica vlade, takođe njima to da objasnim. Ali svim ostalim, ovaj koji kaže, da izvinete, ne seri baba, nekoj baki, koja je samo krenula svojim putem, nekoj ženi koja nosi dete da bi stiglo to dete na dijalizu, to nema veze sa životnom sredinom. I da, onda su se svi ovi poslanici i ovi direktor EPS-a i razni milioni gledalaca suočili sa predlogom broj 4. To što ćete skupite na nekoliko lokacija, ukupno 7, 8 ili 9 hiljada ljudi, kompletne svoje straničke infrastrukture izvedete, vi stvarno mislite da je to uspeh? Ja sam ispred arene imao 5 puta više. Ne razumem šta je smisao toga. Ali tamo nikog nismo blokirali, ovdje ste blokirali ljudi. Šta ste to radili? I šta ste postigli? Šta ste uradili? Ne razumem smisao. Mora neko da mi objasni šta je smisao svega toga. Da maltretiramo ljude po Srbiji. I to da ni sami ne znaju zbog čega. Da ni sami ne znaju zbog čega. Ne postoji pritisak po kojem ću ja da promenim ili da povučem zakon o referendumu i narodnoj inicijativi za koje mislim da su odlični. Ne postoji. Možete samo da me ubijete. Ili da pobjedite na izboru. Ne postoji. Neću. Razumete, neću i neće ulica da mi vode politiku. Doneo sam odluku i potpisao tu odluku o vraćanju Narodnoj skupštini
izglasanog zakona o izmenama i dopunama zakona o eksproprijaciji. Ako vidim jednu Jovanu Preković da je protiv nečega, a znam da biste teško naterali da ikada išta kaže ili uradi protiv mene, kao predsednika Republike, onda znam da tu ima mnogo građana, mnogo divnih, dobrih ljudi, običnih ljudi koji su zabrinuti. Jovanu Preković, našu šampionku, karateskinju, divna jedna čeljada. Zakon nije prošao kroz javnu raspravu. Obrazloženje bio je na javnom uvidu. Nije bilo javne rasprave uz čudno objašnjenje. Objašnjenje, COVID je. Ma nemojte. U zakonu o eksproprijaciji sam našao još stvari koje nisu dobre. I video sam jednu stalnu maniju ministara da se mešaju u sve i da sebi preuzimaju određene nadležnosti čak i tamo gde ne mora da ih bude, gde ne treba da ih bude. Ali ja sam kriv, ja sam se jeo sve vreme iznutra zato što sam znao da nisam dovoljno pažnje tome posvetio, zato što sam mislio da drugi ljudi brinu. A onda ste šokirani, vidite da ljudi tamo nisu ni otišli. Nemamo pravo da uništavamo živote većeg broja ljudi nego što je to bilo predviđeno prvobitnim planovima. Ne može ti bude posao, idem malo 15 dana na more, pa još 15 dana na more, pa ću da lakiram nokte 15 godina, pa ću da seckam obrve i da idem na botoks 14 dana, pa ću da idem ovamo, pa ću da idem onamo. Ne može. Moraš da si posvećen. A zašto se to desilo? Pa opet zbog nemara, a i želje ministara da imaju onu vrstu socijalističko-komunističkog pristupa samo da se za nešto pitaju. I da svuda sebe umetnu u svaki zakon da oni moraju za nešto da se pitaju, makar taj zakon se njih ne tica uopšte. Pre nedelju dana ste ovde rekli da ulica ne vlada i da nećete da slušate ultimatume sa ulice. Danas ste izašli u susret svim zahtevima koje ste čuli sa ulice. Takođe, godinu dana vas meštani Gornjih Nedeljica zovu da ih posetite, pa ste otišli u Gornje Nedeljice tek kada su blokirali puteve. Dakle, da li ste time zapravo pokazali da čujete samo pritisak koji dolazi sa ulice? Znate li koje su reke u Krupnju? Zna li bilo ko od vas? Ne znam. Ja znam. Jer sam tamo bio 11 puta. Likodra, Kržava, Bugarštice. I evo obrta, predlog broj 5. Da li se kao narodni poslanik osjećate na neki način poniženim time što je zakon posle protesta, posle debate u javnosti, posle svega odbrane od strane vladajućih funkcionera ipak na kraju povučen? Ako pitate mene lično, ja najer nisam glasao za zakon, nisam bio u sali. Da li vi smatrate da je policija dobro reagovala na ova dva skupa? Ne, nije. Ja ne smatram da je dobro reagovala. I mislim da zbog toga ministar policije treba da snosi posledice. Kakve? Uvijek je dobro kad narod pobedi, ne? Dobro. Tako da moramo da budemo realni. Mi smo kao stranka, što bi naš narod rekao, dobili po nosu. Ovde, ja moram da kažem, na ovim protestima najveći broj pristalica Srpske napredne stranke je bio. Ja moram da kritikujem vašu televiziju. Čemu je bilo, zašto su oni morali da govore ono, 20 ljudi to? Ljudi, morate da budete otvoreni, kažete ljudima, da, da, respektabilan broj ljudi, izašao je i molim lepo, rekao je to što je rekao. Evo, recimo, ovo oko zakona o narodnoj inicijativi referendumu, što su takođe, bit će izmene i dopune. Znate, te stvari koje ova grupa kreni, promeni, kako se već zove, koje su tražili, to uopšte nisu nelogične stvari. Moram kažem da su čak, meni je jasno što to mi nismo ubacili kada smo donosili te zakone o referendumu i narodne inicijative. Vrlo logične stvari su ljudi tražili. Pa dobro, imali ste jedan deo poslanika u Skupštini koji nije ni glasao za ove zakone, ali tako, koji su kao izašli. Moram da priznam, ja sam, evo, moja isto greška, ja prihvatam to, retko kad sam tamo u Skupštini i ja prihvatam svu odgovornost na sebe, nisam ni ja glasao, a možda da sam bio tamo i da sam malo više pogledao i da sam ukazao nešto, možda bi bilo i drugačije, ali moja greška, prihvatam ljudi svu krivicu ovog sveta i to je to. E pa imaju nešto neprijatnije od gledanja ovog posipanja po glavi, a to nam stiže u slici iz Niša, predlog broj 6.
Nikad veća, dakle, slika nekog predsjednika u Nišu. Dakle, i oni koji su vremešniji kažu da se ne sjećaju da je neko imao ovoliki bilbord. Evo, možete i da vidite, dakle, preko fasade najvećeg gradskog hotela, hotela Ambasador, dakle, gotovo je formirana ova slika do kraja. Ostao je samo taj desni ugao, koliko ja mogu da vidim odavde. Vidite i majstore koji su sada, dakle, u ulozi alpinista koji lepe ove delove, ove slagalice. Ja moram da kažem da me je sramota što živim u ovom gradu. Šokirana sam. Šta da mi se sviđa? Šta da mi se sviđa? Ovo je strašno. Bog. Da li ste videli poster na hotelu Ambasador što kažu da je dobrodošlica za vas i da li vam je okej? Da li vam je prosto primereno tako nešto i da li možda spavate u Ambasadoru? Zahvaljujem se, nisam video. Nisam ni prošao pored hotela Ambasador. Nisam, nije, ne znam, nemam pojma. Da vidimo šta još predsjednik kaže da nije. Predlog broj 7. Moram da ih razočaram. Ni dinara nam nisu dali niko od Veselinovića. Što se tiče naše stranke, kome su, ne znam. Krajem 2017. Veselinović i njegov brat Žarko Veselinović imali su dogovore sa političarima da pomognu svojoj stranci i njenim kandidatima da pobede na izborima, kao i da im obezbede velike sume novca. Za uzvrat, ovi političari bi braći Veselinović obezbedili kontrolu nad određenim oblastima u kojima bi oni obavljali svoje nezakonite poslove bez mešanja srpskih vlasti. Krajem 2017. Veselinovići su davali donacije, perući tako novac koji potiče iz njihovih kriminalnih poslova. Žarko, kao jedan od vođa organizovane kriminalne grupe, radio je sa bratom u krijumčarenju, nasilnom zastrašivanju preduzeća, građevinskim i infrastrukturnim projektima i projektima razvoja telekomunikacija. Kako je to ispalo da nema nikakve dileme da je odluka o iskopavanju litijuma politička odluka? Ako je to politička odluka, ako je projekat Jadar pitanje političke odluke, zašto je onda tako sporno da su protesti protiv Rio Tinta politički? Šta je to tako strašno? Predlog broj 7. 8. Blokada uspela. Nastavljamo dalje. Ispunjenje osnovnog zahteva, to je proterivanje Rio Tinta iz Srbije, donošenje zakona o zabrani eksploatacije litijuma na čitavoj teritoriji Republike Srbije. Sljedeća naša tačka okupljanja bit će Loznica. Onog momenta kad Gradska skupština bude zakazala tu sednicu, svi pravac u Loznicu, a dalje nastavljamo zajedno dalje. Ovo je stvar ne jedne organizacije, ne jednog pojedinca, ovo je stvar 50 organizacija koje će nadalje se dogovarati kako ćemo se dalje i gde okupljati, da će mi se smiriti, nećemo dok Rio Tinto ne proteramo iz Srbije. Da, nije Ćuta jedini moj večerašnji gost koji se našao na listi predloga. Evo ga još jedan. I ovo je mogla biti tačka na tu raspravu koja traje već godinama, ko je uopšte opozicija. Evo jednog jednostavnog odgovora, predlog broj 9. Šta je vama opozicija? Nama je, ako govorimo o definiciji opozicije Srbije... Ne, šta je vama kao pokret opozicije? Verujte, šta su oni vama? Čovjek očuvanog elementarnog poštenja u Srbiji je trenutno opozicija. Uh-huh. Dakle, onaj koji ima ikakve vrednosti koje su mu opstale ono od vaspitanja pa nadalje. To je, dakle, elementarno častan čovjek je autentična opozicija trenutno u Srbiji. Sav drugi šljam je već zauzeo svoje pozicije. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite, dobroveče. Poštovana Olja Dušan Fedić, štab sekret telefona, pozdrav vama i vašim gostima. Takođe. Ja bih se osvrnuo samo, da, glasao bih za predlog broj 4, mada ni broj 5
nije daleko od njega, ne bih ni jedan komentarisao, zaista mislim da nema tu šta da se komentariše, takve stvari se po meni ne komentarišu. Druga stvar, vaši cijenjeni gosti večeras i još neki političari govore, u ovim uslovima nema rudnika litijuma, neka to rade u Nemačkoj, pa da vidimo kako će to biti tamo. Jer ja ću vam neko koje je stručan u oblasti poljoprivrede reći. Kada bi ova država, taj novac koji će uložiti u pripremne radove za Rio Tinto, dovođenje struje, novih puteva, železnica, gasovoda, uložilo u poljoprivredu u tom kraju, mi bi povećali društveni bruto proizvod za 20%. I to bi bilo godišnje 50 puta više od godišnje rente od samog rudarenja. Znači, po meni, mi nemamo potrebe uopšte u tom delu Mačve i Loznice da razgovaramo o rudniku litijuma nikad u budućnosti. Druga stvar, mislim da je opozicija shvatila poruku i ovi ovako niži malo tonovi vaših govornika su shvatili, vaši gosti su shvatili šta je narod hteo da im kaže prošli vikend. I samo jedno pitanje za gospodina Jovanovića, pošto su oni njihova organizacija nekako na kraju posle i protesta u Šapcu i svega ostaloga uključili se u bitku protiv Rio Tinta. Molio bih da neko mi odgovori, znači gospodin Ćuta, pošto to nisu uradili ni Zelenović, ni Zlazović kada su bili tu, zašto nisu potpisali društveni sporazum o zabrani eksploatacije, istraživanja i prerade rude jadarita u Srbiji. Hvala. Baš ti hvala, laku noć. Dobro veče, izvolite. Dobro veče, Olja. Pozdrav vama i vašim gostima. Zovem iz Loznice i glasam za predlog broj 8. A evo, reći ću i zašto. U principu, sve vreme dok kako su se pojavili ovi, da ne kažem, okupljanje ljudi na ulici, došlo je do zamene teza. Vlast nam je večito govorila, vlast je podvlačila kako su protesti isključivo političke prirode, a ne ekološke prirode. Znači, kad narod izađe da glasa, onda je to protest politički. A kad oni brane Rio Tinto, onda je to nacionalni interes. To je potpuna zamena teza. Mislim, logično je da se mi izborimo za nešto da to mora ići nekim političkim putem. Ali da bi stavili do znanja šta nama smeta, mi moramo da izađemo na ulicu i moramo da krenemo od nečega. To od čega smo mi krenuli, nismo normalno krenuli od toga. Ja sam bila u Loznici prošli put na tom skupu koji je bio organizovan kada su trebali u opštini da organizuju ponovo sednicu i da se taj zakon o prostornom planu jednostavno poništi. A ono što je osnovni problem i što sam govorila jednom u vašoj emisiji je taj što narod nema pravu informaciju, odnosno nije informisan na adekvatan način. Kad kažem nije informisan na adekvatan način, to znači da ljudi iz Loznice nemaju predstavu kako to izgleda u Nedeljicama. A ko to treba da im kaže? Ljude u autobus i odvesti. Šta bi? Nisam vas čula, ponovite pitanje, molim vas. Ko to treba da uradi? Ko treba da ih informiše? Treba da ih informiše prvo lokalna zajednica. Znači, one koje smo mi izabrali, treba da informišu ljude na nivou lokalne zajednice. Dobro. Hvala vam. Laku noć. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Za početak glasam za broj 5, drugi Mačić, i oduševljen sam načinom kako ste taj predlog nazvali, zbog toga što je taj gospodin u tom predlogu dan, dva pre toga hteo da pravi protest podrške Rio Tintu.
taj gospodin Đukanović, zar ne? Da. Tako da oduševljen sam također i načinom na koji, vidite, jako je malo vremena i sekundi potrebno, ali je gospodin Ćuta iskoristio u vašoj emisiji svaku sekundu na najbolji mogući način i ja mu se divim na tome. Pozdravljam ga i čestitam. Hvala, laku noć. Izvolite, dobroveče. Dobroveče, Dragan iz Kruševca ovde. Izvolite. Glasao bih prvo za predlog broj 2 i to je nada naša da se ta omladina, javne ličnosti uključe u ovu borbu, tešku borbu i neizvesnu koja će da se vodi očigledno. Imao bih još, samo da pozdravim vas i vaše goste, pozdravio bih i SBB kablovskog operatera koji nam je omogućio da ovo ipak čujemo šta se događa u ovoj našoj Srbiji. Važi. I predlog za protest, jedan zahtjev da se doda, to je da se iznesu javno više ti papiri ko je odobrio, kad je odobrio. Nemaju oni pravo da drže to u tajnosti, a naša sudbina je u pitanju. Dobro. Hvala vam. Laku noć. Vi izvolite, dobroveče. Dobroveče, Alja. Izvolite. Pozdravljam vas i vaše goste. Ja bi glasala između 8 i 9, ali ajde da budem za 8. Ajde. Da. Šta ja, ono be... Ja neće da skinu ovoga. I... Halo? Slušamo. Zato što bi oni skinuli jednostavno ovaj gore sve predloge i anulirali. Ne bi nikog bilo i ne bi bilo, jednostavno zdravo bi disali i zdravo živeli. Verujte, ovo je neizdržljivo. Nikada nisam bila, uvek sam bila za neku partiju, a sad sam za život. I hoću da se ujedine i to je jedina stvar. I danas, na nedelju, najviše su me obradovali što će svi da se ujedine. Dobro. To je ono što mi hoćemo. Eto. Hvala vam, laku noć. Izvolite, dobroveče. Dobroveče, Marijana iz Novog Sada. Pozdravljam vas i vaše goste u studiju. Ja glasam za predlog broj 4. Prvo, zbog morbidne izjave, da nije ubijeno toliko koliko je planirano, naravno. Sve to meni liče na jedan veliki igrokaz, čim vrhovni vođa je izveo policiju, pa sad na toj njegovoj press konferenciji ja sam kriv, ubijte me, ovom, ali mi smo već navikli na to. Ja sam inače 5. oktobarka, ali sam uvek, kažem, dužnik iz 6. oktobra i pošto imam toliko godina, baka sam, nemojte toliko navaljivati na penzionere, mi se dugom ne umiremo, znači na ulice i
urazumite se ljudi, borite se za svoje unuke, za svoju decu i još malo makar pred smrti mi da prodišemo. Toliko, Olja, hvala vam. Hvala lepo. Mama. Ej, da, još nešto. Jako sam samo zabrinuta. Povučene su zlatne rezerve, rezerve zlata iz dve banke u inostranstvu. Gospođa sa Cetin. A pričali smo o tome. Da, znam šta da, pričate. Hvala, laku noć. Da. Ovo je bilo to. Šta? Šta smo bili obećali? Ajmo samo ovo što je stvarno ostalo bez odgovora i prošle nedelje, pitanje zašto niste potpisali društveni sporazum o neiskopavanju. O nenapadanju. Ne. O čemu god. Okay, bilo... Razumem. Da pozivim prvo gospodina Tufekđića koji, evo, ne znam koji je ovo utisak, da on ima ekskluzivno pravo da se prvi javlja u emisiju. Velika podrška. A ko je tu? Gospodin Tufekđić, on je aktivista i ne znam šta je, vi znate pokret, ko je. Pokret Buđenje. Pokret Buđenje iz Šapca, veliki pozdrav za njega. On je bio tamo na bageru. U Šapcu, na mostu, zajedno i sa Zelenovićem, zajedno sa Miketićem, to veliki pozdrav. Odgovor na to pitanje jeste sljedeći. Ja sam sporazum o kome on pričao, potpisao sa Zlatkom Kokanovićem, koji je poklonio 5 ari zemlje u Gornjim Nedeljicama. A znate ko mi je prva komšinica? Ne znam. Vesna Prodanović. Tamo je ofis Rio Tinta. Dakle, ja sam Gornjo Nedeljičanin. Mogu samo preko mene mrtvog to da radi. A što ti tog sporazuma podržava svaki sporazum protiv Rio Tinta i ošte mi nije važno koga je potpisao. Pitanje je bilo zašto ga niste potpisali. Ma evo, potpisat ću ga, nije problem. Sutra ću ga potpiše, možemo svečano to da snimimo. Nikakav problem. Dobro. Ono što sam najavila... Mi smo ga potpisali. Pa vas nisu ni pitali što niste, da. Šta je stav za referendum 16. januara? Da, to je dobro i ozbiljno pitanje u ovom trenutku. Zapravo mi imamo sada situaciju da je vlast preko noći nametnula referendum i to baš za 16. januar na dan ubistva Olivera Ivanovića i sada tu postoje različiti šumovi. Što se tiče Narodne stranke, mi sutra imamo predsjedništvo stranke gdje treba da donesemo zajednički stav stranke. Također taj naš stav moramo tokom nedelje da dogovorimo i sa drugim našim koalicijnim partnerima u ovom bloku, jer prosto moramo tu biti jedinstveni. Što se meni lično tiče, moj stav je, mi zapravo moram i to reći, s obzirom da... Dakle, dilema je da li se pozivaju građani da ne izlaze na referendum ili se pozivaju da izađu i da zaokruže ne. Jel' tako? To je glavna dilema. I vaš stav je... Pravo ne mora da bude usklađeno sa politikom, ali politika mora da bude usklađena sa pravom. Šta hoću da kažem? Ne znam. Evo da. Pravni savjet Narodne stranke, gospodin Vlada Gajić, su izašli sa svojim stavom predlogom da bi trebalo učestvati na tom referendumu. S obzirom da mi negujemo pluralizam u stranci, ja imam potpuno drugačiji stav, vidjet ćemo šta ćemo odlučiti na kraju. Zato što moje je mišljenje da nelegitimna skupština nastala na osnovu nelegitimnih izbora na kojima je jedan veliki deo opozicije nije učestvovao, zapravo bojkotovao, koja je servis predsjednika države i koja preko noći hoće da odradi neki referendum, nema legitimitet za to. Mi učešćem u tom referendumu dajemo legitimitet. To je jedna stvar. Druga stvar je, u ovom momentu opozicija koja je bojkotovala izbore nema mogućnost i nema pravo na čuvare kutija ili kontrolu tog referenduma. Dakle, apsolutno bi bili izloženi neverovatnoj krađi, zloupotrebi i tako dalje. Treća stvar, to se dešava praktično na 2 mjeseca do izbora. Građani Srbije koji su opoziciono nastrojeni protiv ovog režima. Ja svaki dan putujem po Srbiji. Svaki dan razgovaram s ljudima. Jel mislite da neko zna o čemu treba da se glasa na referendumu i šta je to vezano za pravosuđe i tako? Ljude to ne interesuje. Vlast ima mehanizam da na referendum u ovim okolnostima izvede kompletnu svoju mašineriju iz javnih preduzeća, javnog sektora, lokalnih samouprava po zadatku i da ih natera da glasaju. Mi ne možemo da motivišemo ljude u ovom trenutku zato što ne postoji društveni dijalog, zato što ne postoji parlament i ono što će moj predlog biti, tim završavam, zapravo jeste da se referendum pomeri za posle izbora. Kada budemo u parlamentu imali
i neke druge stranke, kada se u tom parlamentu bude raspravljalo o referendumu, zašto bi morali sada da ga održimo dva meseca pred izbore? Kada do sada nismo imali, obraćam se vlasti. Obraćam se vlasti, zato što nema nikakve logike. Kao što pričamo sad i ovo sve vreme oko Rio Tinta. Ali u svojoj stranci ćete se založiti da se građani ne pozivaju na referendum. Da ne učestvujemo već, da tog dana napravimo velike proteste. Možemo svi zajedno se dogovorimo. Nije Rio Tinto i tema ekologije odvojena od ovoga. To je isto pitanje. Tad da napravimo najveći mogući protest. A zašto bi napravili najveći mogući protest ako ste malo rekli da građani nemaju pojma o čemu se tu radi? To je ključna stvar. Zato što da blokiramo ove njihove koji hoće da praktično taj referendum ispod žita izvuku. Što bi mi... Ali njima je potpuno sve... Ključno je pitanje koje se na tom referendumu postavlja. Dakle, to je kao kad nekome koji je sedio na zadnjem sedištu, a vi posle nekog vremena kažete, jel si ti za ili protiv? A on kaže, o čemu ste uopšte razgovarali? To je bukvalno tako. Vi konstruisanjem pitanja za referendum ga već potpuno uništavate u njegovoj suštini. Dakle, da li ste za akt to... Koji akt, sine? Jesi ti to dao nekome da pročita? Da li smo mi za taj akt? Ovde? Da se dogovorimo, smo za akt ili nismo? Da li znamo šta je u tom aktu? Da li nam to doprinosi u nekim našim zajedničkim društvenim namerama ili ne? To niko ne govori, nego sad samo kako ćemo nekako da naškodimo vlasti, a nekako da iskoristimo neku energiju iz izbore, što je skroz okej. Okay. Mi ćemo imati pokaznu vežbu zapravo za referendum, do tada ćemo već imati formiranu neku mrežu u zemlji, pa ćemo moći da znamo zašto nam služi uopšte referendum i kako možemo da uspostavimo sistem ovih čuvara Srbije, kako se zapravo zovu aktivisti ove nove platforme, ali to i zapravo i dalje znači da mi moramo da nateramo vlast, da kada hoće stvarno da pita nešto, mora da formuliše pitanje tako da ga razumem, da li ste za prihvatanje akta o ustavu je potpuno ponižavajuće za sagovornika. Dakle, ništa mu nisu rekli i samo traže da kaže da ili ne. To je stvarno ponižavajuće. Samo jedna rečenica, izvinjavam se zapravo, i nešto što meni lično kao čovjek koji se bavi politikom problem, što taj referendum će podržati i izaći sve one stranke koje su i prošle godine izašle na izbore. Dakle, to je već sumnja da postoji određena namera da oni koji su na bilo koji način u dosluhu sa režimom sada kažu svi izlazimo i tako dalje, zato što treba da se nešto odradi, da bi se otvorila možda dva neka poglavlja i to sad nije moglo se uradi ne znam kada ili da se sačeka još 3 mjeseca, nego je baš sad to pravi moment. Dakle, ovo je pokušaj Aleksandra Vučića da nam baci kosku, da se sada oko toga nešto mi znači, bakćemo. Znači, vi vidite možda, kosku ovde? Da možda, ja vidim, da, zato što postoji realna opasnost da mi potrošimo energiju koju bismo trebali da usmerimo na izbor, jer građani hoće promjenu ove vlasti. Taj referendum suštinski neće promeniti ništa, jer mi u ovoj državi nemamo institucije. Šta god se izglasali, ustav ne poštuje predsjednik države i niko ko upravlja danas ovom državom. Ja bih pozvao sve građane da izađu na referendum i da na tom listiću svi mi napišemo tu u što više nas, da izađemo svi i da napišemo jednu rečenicu, a to je Rio Tinto mrši Srbije. To je moj predlog ako izlazimo na referendum ili da ne izlazimo. O tome će reći, kako bi rekao, svako svoje u javnom prostoru, imamo različite mišljenje oko toga, ali moj predlog da uradimo to. Da mobilišemo sve građane lepo da napišu na tom listiću to što sad rekao. Rio Tinto, mrš. A jeste o tome razgovarali u vašoj koaliciji? Nema je to sad palo na pamet. Dobro. Ajmo da vidimo, ostalo nam još jako malo. Šta je vaš najjači utisak? Moj najjači utisak je gospodin drug saborac Voštanić. To je, ne znam koji je to broj. To je broj 9. Voštiniću, svaka čast, samo napred, da teramo ovo zajedno duže. Dobro. Moj najjači utisak je utisak broj 4. Taj utisak zapravo govori o tome ko danas upravlja Srbijom, na koji način, jako slikovito, jako precizno, i mislim da građani Srbije ovo treba da gledaju često da bi se posećali ovog čoveka koji danas upravlja Srbijom i kakve on eksplozije i konfuzije ima u svojoj glavi, a on danas upravlja Srbijom i donosi odluke o tome kako ćemo mi živjeti u ovoj zemlji. I potpisnici ugovora sa njim, pošto to su stvari ključni donosioci odluka u Srbiji, a da mi ne znamo. Mi sve njemu u nekakve epske dimenzije pridajemo. A u stvari on potpisao ugovore u kojima se utalio i nema nazad. Dakle, odlučuju neke korporacije o Srbiji, a ne taj čovjek. Nije on takvih epskih dimenzija. Nego, da se vratimo na utisak, ja od kad znam za sebe, gledam utisak i svaki put
ili odgledam ili ne odgledam sam prilog koji je onako bolan, ali kad vi date ime, to je bukvalno kao da mi neko za nož onako zavrne u utrobi. A jeste, verujte, a ovog puta smo imali sjajan utisak na početku kako gasi požar. Dakle, mi stvarno imamo posla sa tim ljudima kojima s jedne strane treba neko koji ih vrlo strpljivo i inteligentno ismeva i s druge strane ljude rešene da opstanu u vremenu koje potpuno degradira svaku vrednost koju smo kao društvo imali. Dakle, svi ovi utisci što gledamo Vučićevu, Brnabićevu nesrećnu pojavu, svaki veliki diktator na kraju završi kao tužni pajac Pjero. To je upravo ono što se dešava Aleksandru Vučiću. Onako kako si vladao, tako ćeš da završiš, bukvalno kao tužni klovan. To je i napravio, između ostalog, ako mi dozvolite. On je upravo napravio takvo društvo u kojem ne postoji niko, nema niko pravo da bude to što jeste, nego je taj privid učešća u javnom životu svakome dao, kroz ove mreže i na slične načine, dao pravo da podigne palac ili da ga obori. Dakle, ili linč ili kanonizacija nekog učesnika u javnom životu. Pošto si takvo društvo stvarao već godinama, morat ćeš sa tim palcem jednom da se pomiriš, koji je okrenut na dole. Bukvalno je to. Ali to je između ostalog odgovori i na ovo jedinstvo o kojem govorimo. Dakle, nemojmo mi da budemo to društvo koje obara palac i ovako ko u tim rimskim borbama robova, nego dozvolimo ljudima da govore, greše, učestvuju u javnoj debati. Na tome počiva jedinstvo. Dakle, na priznavanju grešaka i na prihvatanju tuđih grešaka, a na tome leži poverenje da ćemo nešto zajedno moći u budućnosti da uradimo. Tako je. Slažem se, zato ćemo mi ove nedelje imati konsultacije oko tog referenduma, šire konsultacije sa pravnicima i političke stranke koje čine ovaj blok i u tom dijalogu ćemo doći do rešenja. Ja sam rekao šta ja mislim zapravo o tom. Da li ste razgovarali u vašoj koaliciji, da li je još uvek otvorena mogućnost, evo posle ove večerašnjeg zanimljivog obrta, da li postoji i dalje šansa da u redu, ne postoji šansa koliko razumem jedne kolone, ali da li postoji šansa zajedničkog kandidata predsjedničkog za predsjednika i za nosioca liste za gradske izbore? Gospođo Bečković, odgovor je točan. Dakle, da. Naravno da postoji uvek mogućnost da se zajednički dogovorimo oko jedne ličnosti koji će biti predstavnik cele opozicije. Naravno. Jeste o tome razgovarali, jer to misli i gospodin Zelenović, jer to misli i Dobrica Veselinović i Radomir Lazović, ili to mislite vi? To je stvar razgovora koji se stalno vode, ali mi imamo drugi problem. Ko je ta osoba? Lako ćemo mi se dogovorimo svi oko jedne osobe, ali ko je ta osoba? Dajte da vidimo tu osobu. Dajte konačno izađemo. Ta priča da je to tajna, da nije taktički dobro, da će tu njega razapeti ili nju, sve jedno, mislim to. Dajte odmah izađemo da nađemo. Jer postoji konsenzus između vas troje da veće šanse ima nestranačka ličnost? Pa to ne mora bude pravilo. Ja se pozivam na vaš izjav i na vaš opet. Da, ali svakako da. Dakle, kandidat treba da bude onaj koji ima najveće šanse da ugrozi Aleksandra Vučića. Prvo dođe drugi krug, to je suština. Ali do njega moramo doći i mi se bavimo time i meni je drago da ovo čujem, zapravo i mi također smo potpuno otvoreni savez, mi da dođemo do te situacije koliko je moguće da imamo svi što širu listu i jednog zajedničkog kandidata. Mi podržamo svaki napor da se dođe do tog zajedničkog kandidata i istovremeno garantujemo tom kandidatu da će na tim izborima da mu sačuvamo glas. Odnosno da mu sačuvamo izborni rezultat, a ne da se izborimo za nove pregovore o izbornim uslovima, nego se sad borimo i za svoju državu, i za tog kandidata, i za izborne uslove. Hvala vam. Hvala vam. Ne znam šta je rekao Twitter. Je rekao 9. Twitter je rekao Predrag Voštinić, predlog broj 9, što ovog puta nije bilo dovoljno za pobedu. Najjači utisak protekle nedelje sa samo jednim glasom razlike, predlog broj 4. Pazite šta radite, pazite kako vozite, pazite na drveće koje pada po ulicama i sve najbolje. Vidimo se za 7 dana. Najjači utisak nedelje, još jednom, heroj ulice. To što ćete skupite na nekoliko lokacija ukupno
7, 8 ili 9 hiljada ljudi kompletne svoje straničke infrastrukture izvedete, vi stvarno mislite da je to uspeh? Ja sam u ispred arene imao 5 puta više. Ne razumem šta je smisao toga. Ali tamo nikog nismo blokirali, ovdje ste blokirali ljudi. Šta ste to radili? I šta ste postigli? Šta ste uradili? Ne razumem smisao. Mora neko da mi objavi. Objasni šta je smisao svega toga. Da maltretiramo ljude po Srbiji. I to da ni sami ne znaju zbog čega. Ne postoji pritisak po kojem ću ja da promenim ili da povučem zakon o referendumu i narodnoj inicijativi, za koje mislim da su odlični. Ne postoji. Možete samo da me ubijete. Ili da pobjedite na izboru. Ne postoji. Neću. Razumete, neću i neće ulica da mi vodi politiku. Doneo sam odluku i potpisao tu odluku o vraćanju Narodnoj skupštini izglasanog zakona o izmenama i dopunama zakona o eksproprijaciji. Ako vidim jednu Jovanu Preković da je protiv nečega, a znam da biste teško naterali da ikada išta kaže ili uradi protiv mene, kao predsjednika Republike, onda znam da tu ima mnogo građana, mnogo divnih, dobrih ljudi, običnih ljudi koji su zabrinuti. Jovanu Preković, našu šampionku, karateskinju, divna jedna čeljada. Zakon nije prošao kroz javnu raspravu. Obrazloženje bio je na javnom uvidu. Nije bilo javne rasprave uz čudno objašnjenje. Objašnjenje, COVID je. Ma nemojte. U zakonu eksproprijacije sam našao još stvari koje nisu dobre. I video sam jednu stalnu maniju ministara da se mešaju u sve i da sebi preuzimaju određene nadležnosti čak i tamo gde ne mora da ih bude, gde ne treba da ih bude. Ali ja sam kriv, ja sam se jeo sve vreme iznutra zato što sam znao da nisam dovoljno pažnje tome posvetio, zato što sam mislio da drugi ljudi brinu. A onda ste šokirani, vidite da ljudi tamo nisu ni otišli. Nemamo pravo da uništavamo uređeno prvobitnim planovima. Ne može ti bude posao, idem malo 15 dana na more, pa još 15 dana na more, pa ću da lakiram nokte 15 godina, pa ću da seckam obrve i da idem na botoks 14 dana, pa ću da idem ovamo, pa ću da idem onamo. Ne može. Moraš da si posvećen. A zašto se to desilo? Pa opet zbog nemara, a i želje ministara da imaju onu vrstu socijalističko-komunističkog pristupa samo da se za nešto pitaju. I da svuda sebe umetnu u svaki zakon da oni moraju za nešto da se pitaju, makar taj zakon se njih ne tica uopšte. Pre nedelju dana ste ovde rekli da ulica ne vlada i da nećete da slušate ultimatume sa ulice. Danas ste izašli u susret svim zahtevima koje ste čuli sa ulice. Takođe, godinu dana vas meštani Gornjih Nedeljica zovu da ih posetite, pa ste otišli u Gornje Nedeljice tek kada su blokirali puteve. Dakle, da li ste time zapravo pokazali da čujete samo pritisak koji dolazi sa ulice? Znate li koje su reke u Krupnju? Zna li bilo ko od vas? Ne znam. Ja znam. Jer sam tamo bio 11 puta. Likodra, Kržava, Bugarštice.